Kapitan se vratio, ja bih rekao, nije ni odlazio. Pa ja sam tu bio i protekle sezone, prošle sezone uz ekipu. Nisam bio na nekim utakmicama, ali svakako sam bio na neki način i deo tima. Nekako je potpuno bilo normalno da se vratiš, ovoj ekipi je potreban jedan čovek, prvo moram da kažem, i jedan sportista kakav si ti, tako da na neki način smo upotpunili tu neku sliku o ovoj ekipi. Ja sam u ovom klubu ceo svoj život. Mnogo volim ovaj klub, ovaj grad. Mnogo toga sam uložio u ovaj klub i sam. Drago mi je što smo i ove sezone napravili jednu sasvim dobru ekipu, neki novi momci, to će da bude neka nova ekipa i ja se nadam sa mnogo boljim rezultatima nego prethodnih godina. Neću da upoređujem, prošla ekipa imala svoju energiju, svoje karakteristike, imali smo Vukanovića, Kosanovića, zaista je bilo predivno i gledati i pratiti sve to, ja se nadam da će te energije biti sada ponovno. Samim tim kad se pogleda godište igrača koji su sad u ekipi ove godine, nameće se sigurno malo više trčanja nego proteklih godina. Ono što sigurno može da se vidi ove sezone, to je mnogo veća borbenost, mnogo više trčanja i nadam se mnogo lepša košarka za gledalac. Prošle sezone nam je za malo izmakla ta prva liga. Dakle, cilj smo, da tako kažem, letvicu podigli. Hoćemo li pokušati da stignemo do cilja? Pa, još uvek nismo definisali prioritet za ovu sezonu, svakako da ćemo iskoristiti svaku šansu koja nam se ukaže. Kao što sam rekao, radi se sad o relativno mladoj ekipi, koju ne treba da se nameće neki imperativ dobrog rezultata, ali mislim da kroz rad koji se trenutno nameće i da će kroz taj neki trening i kroz te neke utakmice sve vremenom doći na svoje mesto. A u rezultat mislim da ne bi trebalo da se sumnja.